Košarkaši Metalca u 11. kolu Košarkaške lige Srbije putuju u Futog, gdje će odigrati utakmicu sa ekipom Meridijane. Iako se ova ekipa nalazi na 12. poziciji na tabeli sa 3 pobjede i 7 poraza, u Metalcu ne očekuju lak meč. Pre svega, mislim, ne treba ih podcijeniti zbog toga, zato što je liga totalno izjednačena, a po drugo, igraju veoma dobro, pogotovo na svom terenu, sigurno je da se neće lako predati, niti nam dopustiti da lako igramo. Uigrano su ekipa, uglavnom se oslanjaju na šut s polja, tačnije na šut za 3 poena. Što se nas tiče, atmosfera u ekipi je veoma dobra, na zavidnom je nivou. Dobro smo trenirali i radili cele nedelje, spremali smo se tačnije za njih i očekujemo sutra da zabeležimo 3. pobedu u nizu. Ekipa Meridijana već duži period igra u sličnom sastavu. Dobro su otvorili sezonu, imali su pobjede na strani, a nakon toga usledile su oscilacije u igri. Ekipa koja slično igra i na domaćem i na strani. Drugo je ekipa koja ima neke jako dobre pokazatelje, kao što je na primjer ukradene lopte gdje su vodeći u ligi ili šut za 3 poena gdje su drugi u ligi. I mislim da njihov trenutni plasman na tabeli ili bolje reći broj pobjeda i poraza nije realan. Ja mislim da su iz ovih utakmica zaslužili da imaju neku više pobjedu. I prethodno kolo protiv Konstantina su praktično izgubili na jednu loptu u gostima. Mnogo su utakmice izgubili, nešto su i dobili, ali su više utakmice izgubili na jednu loptu. Tako da u svakom slučaju jako, jako, jako nezgodan protivnik. Da kažemo da su popunjeni na svim pozicijama, da možda igra im se malo više svodi na spoljne igrače, ali tu je predvodnik njihov playmaker Stanojević koji u ovom trenutku da kažemo je najdominantniji na poziciji playa u celoj ligi, ali vrlo dobro igra i na poziciji 4 Jošić, onda isto tako Đurović i da kažemo imaju čak i 3 petice, tako da mogu na svim pozicijama da nam se adekvatno suprotstave. Ali opet, da kažem, ja u ovom trenutku još ne mogu sa sigurnošću da vam kažem koliko naša ekipa može. Trener Metalca Siniša Matić smatra da su šanse 50-50 za pobedu, ali da pristupom igri kakav su igrači imali u utakmici u Vršcu mogu se očekivati 2 nova boda. Daćemo sve od sebe da probamo da napravimo još jednu pobedu, jer mnogo će nam značiti i u borbi za Superligu i u borbi za plasma na završnicu kupa, a i na samopouzdanju igrača. Mislim da kroz svaki trening ekipa pokazuje određeni napredak, iako nemojte zaboraviti da je ovo još malo vremena. Ono što sigurno je neki moj cilj da ovu ekipu naučim prvenstveno da igra svaku utakmicu na pobedu, da, kako se zove, igramo mnogo agresivnije što se i videlo u ove 2 utakmice i sa više trčanja. Utakmica Meridijana Metalac igra se u subotu 7. decembra od 20:30 u Futogu.
Jeste. Jesmo, uspeli smo opet i dalje, obično tako igrač kad se vrati iz bolesti, neke povrede, Đukanović imao neke opet sitnije povrede u toku nedelja, mislim da će biti sprema, najvažnije, jako važno što Čakarević vezao ovaj celu nedelju s treninga, njemu je baš neophodni su treninzi, jer vidi se kod njega i ovu utakmicu je, da kažemo, disao na škrge, vidi se da nije dovoljno još spreman, a jako bitan igrač za nas. Tako da ovaj mislim da će on biti sve spremniji i spremniji, iako i ove nedelje osetio povremeno zamor neki, verovatno sad dugo nije igrao, pa dve utakmice s velikom minutažom, ali mislim da će se osvežiti i do subote da će biti ono potpuno spremno. Pored Vanića i Čakarevića, na koga još možete računati da bude razigrada? Pa znate šta, ja sam to i mojim igračima rekao, moji timovi obično su igrali, to je neki moj cilj, da najmanje pet igrača, najmanje ili da to bude prosek, pet igrača postigne preko 10 poena. I mislim da je to snaga tima, jako je teško i braniti i skautirati. A opet kažem, u ovom timu ima igrača koji isto mogu da povećaju neki učinak, na primjer Kruščić koji je već, da kažemo, malo se probudio, ali tu još ima prostora za još bolju igru, tako da vremenom mislim da potrebno je da razigramo naše četvorke koje su imali minimalnu ulogu do sada u nekoj timskoj igri. Mislim da Stanoj Knežević, već sam primetio neko poboljšanje kroz trening i ovu utakmicu da je odigrao bolje, tako da ima tu igrača koji bi mogli da se doprinose. Normalno, i to nije uopšte sporno i nije nikakva tajna da Bakić i Čakarević treba da budu prve opcije napadačke naše, ali isto to ne znači da treba tim da zavisi samo od njih. Da razgovarate o mogućnosti dovođenja igrača? Nisam razumeo, kad? Kad već razmišljate da dovedete igrača? Kad razmišljam? Te nove igrače koji... Pa sad, to zavisi, moje neko mišljenje je da i ako bi trebali nešto dovoditi u timu, a trebalo bi, da to treba da bude u periodično, da bi taj igrač, da ne bi trpeo mnogo rezultata, da bi uspeli da ga uklapamo. I ja opet sam veliki protivnik onoga što je radio Metalac prethodne godine i ja ću se truditi da to na taj način ne bude rađeno, da se glavni igrači dovode pred Superligu, znači to nikako, možda, eventualno, vidjet ćemo da se pojačavamo, ali da to budu igrači koji će jednostavno učestvovati u rotaciji i pojačati konkurenciju i možda jedan igrač, ali nikako dva najbitnija, malte ne, da se dovedu pred Superligu, jer mislim da narod naš je smislio neke dobre poslovice, pa bi tu moglo da se prasi se nego i pred Božić, tako da tako isto i što se tima tiče, tako zaista smatram da ali opet kažem, imam već ideju, ali da ne bi sad ni poremetio ove momke koji su tu, zaista sam hteo i najiskrenije, ja sam im rekao, dolazak Čakarevića je vremenski povezan isto kad ja, ali je već uprava s njim razgovarala i praktično samo mene su pitali da li sam ja za to, ja sam rekao da sam jednostavno za to da on dođe i da je on kvalitet igrača koji u potpunosti nama odgovara i kvalitet prvo kao čoveka. Zaista ću se truditi u ovom nekom narednom periodu, iako ne kažem da i do sad ovde ova selekcionisana ekipa nisu dobri momci i dobri ljudi, ali pored igračkih kvaliteta zaista ću gledati da to budu momci koji hoće da se podrede Metalcu i da kroz taj timski uspeh i naprave individualni neki svoj uspeh. Jer ja sam to mojim igračima rekao, meni je velika satisfakcija u radu u Vojvodini, ne samo rezultatom, nego time što svi igrači koji smo, svi profesionalci, su pravili ili iste ili bolje ugovore u Vojvodini ili u budućem klubu. A to sam postizao, rekao sam im, ne kroz neku fenomenalnu njihovu individualnu statistiku, nego kroz timski uspeh. Tako da mi je i ovde cilj da napravimo neki timski uopšte duh i nije meni cilj da sad, i to u priči s Bakićem, jasno sam mu dao do znanja i već u drugu utakmicu je bilo
mnogo bolje. Nije meni cilj sada da glavni igrač mu smanji minutažu ili ne, nego jednostavno da razigramo ostale igrače, da dobijemo i ostale igrače. Tako da i to sa budućim tim pojačanjima će biti ideja da praktično imamo što više opcija. I ono što sam zaista mislim da Metalac, ne mislim uopšte da će biti sad u ovom trenutku, pošto posle tog slabijeg starta, tako lako se plasirati u Superligu, jer vidite da Metalac nikako ne može da dođe u četiri ni jednom trenutku, i dalje smo peti. Ali ja pripremam tim i pravit ću ga tako za Superligu, znači to će mi biti ideja vodilja, ne KLS Liga, ne kažem ni da ćemo biti prvi, ni treći, ni peti, ali mi je ideja da napravimo tim koji će moći da se nosi sa jadranskim ligašima. Da li da ih pobeđuje, to ne znam, to ćemo videti, ali sigurno da pravimo takav tim da to nam bude neka ideja vodilja, da se nosimo ravnopravno i da probamo da napadnemo te jadranske ligaše. Tako da ćemo i ta pojačanja, možda za vas negde će to nekad delovati da možda zašto odugovlačimo, zašto ne dovodimo, zato što mislim da bolje sačekam pravog igrača koji može mnogo pomogne timu nego da dovodimo nešto samo da bi doveli.